pesme koji daju novac uz vaše pesme. Znaju, evo ga krivac, ako ste ostali možda bez, Igor voli to da kaže, bez pola jetre. Ja vam ne kažem bez novčanika, odnosno bez para novčaniku, evo ga krivac, evo ga krivac za to. Pola jetre, malo se napije, malo izađe, da, da. A mi smo negdje pronašli podatak da ste napisali oko 300 tema. Da ispričam jednu onako simpatičnu anegdotu. Otišla sam pre neki dan da kupim neku pljeskavicu, recimo, i kaže meni ovaj... Laže, vešalicu, ajmo dalje. Vešalicu, da. I kaže meni prodavačica, ja tako volim da gledam Grand Magazine, a najviše volim, brate mili, kad mi pustite. Pljeskavice, popravljamo frizure. Šalimo se, da. Pa dobro, ima i toga, pa, ima svega, ali pre svega... Imali smo 3 sekunde pauze, 3 sekunde u reketu. Da, dobro, da. Nisam to slučajno rekao. Prebit ću te kao mačka poskok. Ili ćemo to žiriju da odluči i stručnim ljudima da se time bavi. Ja mogu ovako da komentarišu, s obzirom moje mišljenje realno ne važi, a ja ne znam, tako da ja to za svoju dušu. Da, evo, za našu dušu, za Igorovu, za moju i za vašu dušu. Kad smo pustili matricu. Nekad je tražio kao gdje si bio podatke, pa kao, a dobar saš. Ajde, zadržat ću te. 3-4 sat, gledamo Hidan. Nemoj. Doživjeli kada ste došli prvi put. Hvala puno, zaista. Eto, mnogo godina kasnije. Ljudi treba da znaju, jer zamišljaju ljude koji pevaju, koji za sebe imaju... Su bezbezene kokice i to je. Biće i kokica, čips, sokovi, crni, žuti sokovi. Crni, žuti. Tako da, biće to jako onako dobro i kvalitetno. Pre toga, ja čekam avgust mesec koji će za koji dan i čekam jedan duet o kom se već šuška, pravo da ti kažem.